I dragi gledalci, dobrodošli u još jednom epizodu reakcije na padove motora. Sezona 2 je u toku i idemo da krenemo da gledamo neke ozbiljne, neki ozbiljni karađo. Sa Moto Stars kanala gledamo klipove, tako da ćemo vidjeti dosta nečega. Ja ove klipove nisam gledao pre ovoga, tako da nemam pojma šta nas čeka. Ovo je neka Yamaha u pitanju, nisam stigao ni da počeo. Aj, loše kočenje, naglo kočenje, pobegao volan i ćao. Sreća, ništa strašno nije, ali previše je bio blizu, po mom mišljenju, ovoga automobila i naglo je zakočio jer se uplašio i ćao. Volan pobegao. Da vidimo ova situacija, gledaj se kad se bude zakucao. A jao, koliko je lik imao sreće, izbegao je ozbiljan karađo, ljudi moji. Znači, izbegao je jedan auto, onda je drugi bio u kružnom toku. Ali dobri refleksi, sreće što imao refleksi. Mogao je da pokupi lika. Ovo je mnogo zajebano, zaista. Ne znam da li neki pešak ne ide. Šta će ovdje da bide? Illegally made a U-turn and the biker had no chances for reaction. Zeleno mu je, Veliki problem je to što mu je zatvarao put ovaj sa skuterom, s devojkom što je radio polukružno. Uopšte nije ni gledao lik. Debil! Izleteo je i napravio pitchways. Kakav karakter. Šta je ovo, brate? Ovo je neka buđevina. Ne, nije, šta je ovo, suki? Te ode, brate! Ode u govna! Bežim iz govna! Ovo ne znam, čovjek se smeje, brate, iz ovoga. Ovo je toliko govna u kanal sa govnima. Kupla! Kupla! Jeziv. Šta kaže? Izletet će mu kola, pa to je 100%, pa to je definitivno bilo. Ne, i boli je patka. Boli je pače što izletala. Šta je briga, pa jebi ga, može mi se. Za malo. Sreće ili nesreće, nije bilo sanja, ovo je ninja. Jel? Gledaj sad kako ćemo presjeći put. Opa, bajo moj! A dobro, jebi ga, da se razumemo iskreno, imao je i on još jednu traku, ako je već video u kojoj je mogao da ode. Ok, krivica automobila definitivno, ali može se desiti da nemate gdje da odete. Kao što se desilo meni što mi je lik samo zatvorio put. Ali najjači su mi ljudi iz kola, ljudi pogriješili ste. Jače, ja vozim i kola i motore, si pogriješio sam, ok, brate, dignem ruku, izvini, bitno je neko, da ni se nije desilo nešto, ono da neko, ne daj Bože, se je povredio, tako dalje, svima može se desiti. Dobro, sviramo je za svetla, ljudi, šta je ovo, kakav je ovo volan, brate, šta je ovo? Sad će neko da izleti i da ga pokupi, vjerovatno. A ne, auto je prešao na crveno, skrene levo. Pa to, brate. Mi deluje kao da je neka Indija. Opet isti lik, jel? Nisam pročitao. A ne, iz kontra smera mu ide lik. Opet isti lik. On ima pravo prvenstva kretanja tu. Dobro, iskreno mislim da nije bilo baš razloga da svira, vidio da će izaći žena. Izvinila se, kako vidim sa sva četiri, izvinila se. Ili nije? Hvala, mislim da je klasika. Idemo dalje. Brate moj.
Ali dobro, ovdje se vidi da je dosta kamiona čekalo uključivanje i da treba paziti. Jer oni neće da pazi. Ne kažem za sve, ali... Ali opet, ja mislim da su i oni ljudi gledali da neko ide sporije, tako da... E, ovo je opasno. Ovo je jezivo, ljudi moji. Ovo je prejezivo. Ali dobro, baš sad ne vidim poentu. On se buni što je čovjek malo prešao na ovu, ok, kontam, ali nije ga ugrozio ničim. E, ovo je mrtvi ugao klasični. Klasični mrtvi ugao, tako da to nemojte se čuditi, trudite se da nikad ne budete u tom mrtvom uglu. 70% ljudi nikad ne pogleda preko ramena, verovali ili ne. Za malo da bude krađa, brate, krađitis. Pa šta bi? Evo ga. Uf. Lazare. Uf. Vidi, ovo je stvarno jezivo bilo. Ja mislim da je odro lik u kožu, pogotovo što vozi ovako polu go. Pa digni motor, brate. Šta bi ovo? Jedan od razloga zašto treba uvijek da nosite opremu. Pogledajte samo da je lik u majici, da je u najkraćim mogućim rukavicama. Pa dobro, zaštićen moj motor, nije ništa motorujemo se. Lepo je kada vidite da su ljudi stali ovako da pitaju da li je dobro, to je skroz lepo, legitimno. Ali jedan ozbiljan karađo. Ne, iznervirao sam. Jebi ga. To je opasnost kod točka. Svaka čast ovoj gospođi, majke. To je to. Pa ništa specijalno. Nadam se da ste uživali gledajući ove reakcije koje su... Nisam očekivao da će biti ovakve, mislim da će biti bolje. Nadam se da ste uživali video, ako jeste, lajkujte, šarite, subscribe, samo kanal koji ste, komentarišite obavezno koja je bila po vašem mišljenju najbolja reakcija i najopasnija situacija i najsmješnija situacija. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi.